Ćao, ja sam Dženan Zajmović. Zdravo, ja sam Tarik Šikal. Taj sam. Njega Alag ne budi, tako da ja njega budi. Ne može me probuditi. Jesi. Ja. Pa, mislim, tu smo, u PDK, ovisni i ja imam. Ja nekad i čajeve pijem, tako da on ne pobjeđuje možda. Ne znam, tako tu smo negdje ono, sve toga. Sviđam se. Jes, ja slušam rock eksiju i slušam. Sviđam se što slušam. Većina o futbalu, većina... Prijačnije igre i tako. Yes. Sekundu. Dobro, novi sam. Ne znam, majke. 16. 16, jes. Vidio sam. Te mi ja Viber, ona... U nekom kafiću. Jes, zelena majka. Jes, a ja na Viber nema pika. Zaplete Velež TV.